Jota, ja sam Nikola Milošić, poznati kao Jota, dolazim iz Smedereva i bavim se profesionalno freestyle futbolu, tako da... Jao ljudi, ovo ste svi jedva čekali. Znači, danas ćemo da pričamo malo o Kini. Pre svega, pre samog početka, želeo bi ovom prilikom da se zahvalim Lašku, koji me vodi na svetsko prvenstvo u Kinu, gde ćemo ići da podržimo našu reprezentaciju. Ja iskreno verujem do samog zlata, jer za sada kako igraju, odlično igraju. I vidim da je i Amerima otpao Kyle Kuzma koji se povredio, tako da iskreno imamo veliku šansu. Ne igram za našu reprezentaciju, jer vidim da me dosta vas pitalo da li ja igram za reprezentaciju. Ne, ja sam ljudi pre svega i basketaš. Tako da ne igram za našu reprezentaciju, ali idem da je bodrim i da snimam najbolji mogući kontent. Tako da, šta biste vi voljeli da ja tamo sve snimam, pišite mi u komentarima. A ono što ću vam ja reći da za sada znam, jeste da ću snimati sigurno basket sa ljudima na ulici. Verovatno ću igrati jedan na jedan tako sa random ljudima na ulici, jer euforija košarkaška će biti prevelika tamo, tako da će ono svi pričati o košarci. Takođe ću snimati verovatno taj sam grad gde ću biti, gde je naša reprezentacija u grupnoj fazi. I verovatno ću snimati kinesku hranu. Tačnije, ići ću na njihovu pijacu da vidim šta sve tamo ima i šta sve tamo nalazi. Inače, ja sam veliki fan kineske hrane, obožavam da je jedem. Navukao sam čak i Simonu na kinesku hranu koja je rekla da ne voli. I eto, pored mene zavolela, tako da želim da probam onu dubinu njihove hrane, ono po čemu su u stvari oni poznati, a to su ono pohovani skakavci, ne znam ja, sve te neke razne bubice, čuda, pitanje, ribe razne, pitanje je na šta ću ja sve da naletim, te njihove prave specijalitete, da vidim koja je razlika između ove naše ovde kineske hrane i one njihove tradicionalne prave tamo. Tako da, gledat ću takođe da odem na neke od košarkaških, tačnije basketaških terena, da vidim da li igraju Kinezi basket, da vidim kakvi su. Ja se iskreno nadam da ću naći tamo interesantne Kineze koji znaju da igraju basket. Znam i njihovog najjačeg freestylera, koji mi je čak poklonio i loptu, pitanju je helmet, tako da njega možete da vidite u In The Lab serijalima. I verujem da će on biti tamo, da će ga Garant FIBA angažovati da nešto radi, tako da bit će veselo. Verujem da će se pronaći sa Bone Collectorom, s kojim ću da sednem, popričam, možda čak i odigram basket, možda čak i 2-on-2 sa nekim ljudima, samo da se nahvatamo jer on će tamo baš imati dosta posla. Ali eto, to je to ukratko što se tiče Kine. Znači, očekujte najbrutalnije moguće vlogove i stvari iz prve ruke, i to ni manje ni više nego kod mene na kanalu. A mi sad prelazimo na ostatak vloga, a to je skup 3 najjača freestylera na svetu, Đota, Stefan Bojić i ja. Znači, freestyleri iz fudbala, tenisa i košarke. Ljudi, uživajte u ovom brutalnom vlogu i vidimo se iz Kine. Evo ljudi, krenuo mi je dan i već sam nešto morao da zaboravim, a to je naravno moja kosa, tako da čekam sad Simonu da mi baci to. Hoćeš, Simona? Ajde! Hvala! E tako, sad lepo možda mi počne dan. Sve o svemu, danas pričamo za Brčko i to 3 najjača freestylera, Đota, Stefan Bojić i ja. Idemo tamo, imamo nastup, družit ćemo se sa decom, sa klinicima, slikat ćemo se, ko zna, možda ćemo cepati i basket, tako da ja se iskreno nadam da će biti tamo nekih dobrih košarkaških terena. Sve svemu, bit će ovaj jedan interesantan vlog. Ništa, cepam, idemo ja sad da se nađem sa Đotom i pičemo pravac za Brčko. Zna se ko kasnije, ko prvi dolazi, tako da ipak ja moram čekam Đotu. Eno ih. Kasnije još su došli na pogrešnu pumpu, znači to je strašno. Kasniš i došao si na pogrešnu pumpu, brate. Ne ubo, bre, ja vodim ure što hoću. Emoj sada te, veži, daj. Ima, treba, brate, dve kamere ga snimaju. Dve kamere ga snimaju dok vozi, brate, sad će ošinuti nešto. A, jo, evo, verovatno mene zove Stefan. Tebe zove, recimo, stižemo, bre. E, Stefane, kađu, brate.
Ne, vidi ovo, kasno. Zajebam se, nije Simone. Alo, ajde, čuti, bajbure. Vidi je kasnio zbog papuča, razumete, ovi... To da mi ne smrde noge, brate, šta hoćeš? Vidi, zbog papuča. Ovo sam ja papuča. Papuča, klasični. I ja pričam sa Simonom, brate. Ajde, brate, ovo su privatne stvari. Nemoj da snimaš više. A few moments later. Sti plaćen ovde da radiš, šta radiš? Ajmo, dečko, nije vožnja džabe. Ajde, brate, znači... Ja znam da nije. Baci ovo, brate. Bacimo i ovo, bacimo. Neka, ofingeri mu trebaju. Ofingeri mi trebaju, bre, ja sam koji čovjek. Ne, ovoga toliko ima da ja moram u dve ture. Ture. Ajmo, ej. Jok, ti si. Ajmo, bacaj to džubre tamo, ej. Čak ima i ovdje, bok, šta god. Treba i ovo odmah uzeti. Treba i ovo uzeti, ovdje ima svega, gleda ovo, brate. Dobro, sad je ispraznio. Ostalo, ovdje ne treba, sigurno. Alo! Zaboravio si nešto, ej! Čekaj, pazi, aaa! Šta je bilo? Evo, isekao me. Zašto sam stavio debil prst unutra, brate? Pa ti isekao, gde? A? Pa nije, evo, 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 clickbait, clickbait. Evo, isekao, kako je ovo? Sada, čarpi trebaju. Evo, majko, maje. Sve, tvoje. Viš ti ovaj džotko je hejter, brate? Znači... Kako je obraženo, ovaj džotko. Ne, ovo kad se našminkao. Ovo kad se našminkao. Ispekao se na koji sam kamerman, a? Koji si kamerman, brata? A Garant ništa u fokusu nije, brata, znači ono najgore. Gledaj jasno. Gledaj jasno. Kako nije u fokusu, vidi ovo, opa. Jedino nole ja, brata, ali mi je drago što bar sa nekim imam da pijem kafu. Ja pazi, ja imam devojku koja ne pije kafu. Imam društvo koja ne pije kafu. Evo, Đota isto ne pije kafu, ti ne piješ kafu. Nole, jedini čovjek, brata. Ja ne pijem kafu. Užasni ste, brate, užasni ste. Moram gledati. Pišite mi dole ko od vas pije kafu, verujte mi, zdrava je kafa, ljudi. Za šta je zdrava? Kad sedneš na WC šolju, znaš kako ti dušu otvara? Znači, probaj, brate. Šta otvara? Duš ti otvara. Duš. Ništa, Đota. Pa on je hater, pusti ga. Đota vozi auto. Hejte fanove, brate, šta? Kako, Đota dobro vozi auto, ja to nisam znao. Nemoj, brate, imamo kafu, jebe šta, imamo kafu. Sva sreća pa je automatik, inače bi poginuli. Socijalno pomoram, Đota. Upalili. Evo opet dve kamere, u njega opet se pogubiti, brate. Dve kamere, pazi. Dve kamere i četiri pasuša, brate. Znači, sve živo je pokrao, znači, evo sad... I tri žene. I tri žene u gepeku, brate, znači, u crnim kesama. Da nije bilo mene, kad bi ti, Stefane Bojiću, što si vidio Moskve, Lisabone... Bio tamo neki Pariz, brate. Kad bi ti ovo vidio? Bio tamo neki Pariz, brate, ko zna šta je to, kakva je? Srenska rača. Gdje si bio, ti kaži, najlepše im je bilo u rači. Gaj, još imaju i dobrodošli u Pariz. Vidi, dobrodošli. Welcome. Welcome. Evo mi stigli, brate. Đota, vadi tu drogu, brate, što si donio. Evo, to je u rači. Gledajte vi ovo, brate. Ma straš. Timo, ja sam rekao malo treba. Čekaj, hodi. Ljudi, samo da vam kažem da smo stigli, tako da sad kreće druženje. Ljudi, je li vi ovako sedite u kapiću? A gaj Đota, gaj. Šef. Evo, vrate, sad kreće ludilo, najjače. Ti daj meni još u kinu, vratili smo. Polako, vrate, ima vremena za četiri dana, teke. Tamo da iskoriste vreme da ispuštujem turnir u Brško. Gde je koš? Gde je koš? Ajde, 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 morate da me vodite, inače sve snimam video, sad će biti u video, brate. Hvala. Sad ćemo da igramo sa svima. Evo, ja sad snimat video. Evo, snimam već, brate, ajde, naravno se. Kaka ova mrežica, bog te, ko je skratio ovoliko? Ljudi, pogledajte. Eno ga, piše triki tamo. Ladno triki, brate. Imam svoj koš u Brčko, ovo da mi čuvate, da vam jasno. Ajde, napravite red, kako smo se dogovorili? Riki, gdje su ostali bube? Sad će oni tamo igraju tenis. KDNB.
hoće biti ekskluziva. Ajmo nove. Ajmo nove. Sa Donatom još nisam igrao. Ovo je idealna prilika da iskoristimo. Spremanje. I bolji nove od Đota. Bolji. Bolji. Ko kaže da jeste, kupit ćemo sladoled. Bušan, moj šorci patike nema, ja. Ne, šta, evo vidite, on je bos. On je dačko bos. Pa sad jes. Evo, bravo, bos igrao. Igrao sam bos. Bos igrao, znači dobro, tako je, tako sam ga pobedio. Ćao, ja sam Nikola Milošić, poznati kao Đota, dolazim iz Smedereva i bavim se profesionalno freestyle futbolom, tako da... Ja, nešto mi ne ide danas. U, nećete, nećete, i dobro večera, nisi dobro večera, nisi, idemo, pauza, kreba! Ajmo, pauza, hop, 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 ajmo! Oko glave, sam da to znaš, bro! Ljudi, došao i kraj. Bilo je do jaja, bilo je bruka, razvalio sam Stefana opet u basketu. Nole isto dobio po ušima. Nole isto dobio po ušima. Ovaj nije smeo da dođe, zašto ga tamo intervjuisala neka. Ja sam u njegovo ime, brate. A ti si u njegovim, pa bolje da nisi onda. Znači, Đata,
izgubio i tvoje ime, ali ti nisi. Pa moje ime, ne možeš ime u moje ime, jer sam čekaj, vezno za YouTube. Bre, loš. Brate, znači izgubio. U košarci izgubio i u fudbalu. U košarci izgubio u fudbalu, brate, razumeš? E, aj fokusiraj se na put. Sve si zajebao, Nole. Sve si zajebao, hvala, hvala. Ja sam tu zato. Na vrh svega. Čak i kad sa mnom je igrao, na vrh brda smo izgubili. Šta si izgubio? I kad smo igrali zajedno tenis, opet smo izgubili. Zato što on, kao teniser koji bi trebalo da ga pojim greši, bez mene. E, ali ček samo malo, bez obzira na sve, mene Đoti iznenadio u tenisu. Ja mislim da je dobar, ne, sad bez zabavlja. Ne, dobar je, dobar. Odlično si, Đote. Što si ugasio svetlo, brate, treba nam back. Namerno je to radio, ali nema veze, idemo mi sad malo da iskuliramo. Do Beograda još jedno 3 sata, sad je 11, pola 12, tako da stižemo kad, oko 3 ujutru. Evo, kad na YouTube-u tražiš. Oko 3 ujutru, to Đota radi, znaš, to nam repuje, brate. Evo, kraj, plafon, javljam se iz Beograda. Jo ljudi, evo ga, stigao je kraj, pićem sad na spavanje, posle ovog dugog dana, ali predivnog, tako da laku noć, braću i sestre, lepo mi spavajte.